يدعو للعلم وللعمل لا
شيء سواه يؤلمنا كتاب الله بيدي بولنكا كالسي pogledaj se od šta si u eflaku ti si pra la ilaha illa Allah u eflaku ti si pra la Rijeke čudom protiču, ptice zikrom cvrkuću, sve šapuće ja
صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. Sara, ja ću još jednom čestitam u svoje ime, ime cijelog ovog razreda,
I moram samo da kažem par rečenica, ne mogu na ovo da ne kažem par rečenica. Moje iskreno zadovoljstvo kao kruna ovog našeg druženja, evo sad ste maturanti, evo. Ono što sam vas učio šestog razreda, evo danas je došao na vrhunac i ovaj svečani trenutak za moju dušu, za vašu dušu, za svačiju dušu na kraju krajeva. Hvala dragom Allahu koji nas je ovdje skupio na ovom mjestu divnom, da se na ovako jednom lijepom primjeru udružimo, da budete jedinstveni i da se odazovete jednoj super organizaciji koju niste do sad nikako na ovom nivou izvrli. Sara, još jednom ti ja čestitam i molim svakog Boga da te čuva, da čuva tvoj hidžab, da čuva tvoje okruženje, tvoje ove prijatelje koji su se svi odazvali od prvog do posljednjeg, niko nije bio iza svijetak. Ja sam naravno koordinirao tu sa njima, ali većinu onoga što su oni danas pripremili, to je njihova zasluga. Ja im još jednom čestitam na tome i molim drago Boga još jednom da ih ne razdvaja od tebe. Da ne razdvaja nas i ako nas razdvoji ovom zemaljskim života, molim drago Boga da nas sastavi u dženetu oko Boga. Ti svoj hidžab nosi ponosno, sjeti se poslanika kako je poslanik to radio svoje vrijeme. Poslanik je čak svojoj čerci govorio svojoj miljenici, kaže: čere moja, ja te ne mogu spasti od kazne. Ti si ona koja će se brinuti za sebe. Tvoji roditelji su dobili za sebe i Allah je udovoljio. Što kaže se u našem narodu, čovjek snuje, a Allah odredio. Allah odredio tebe da budeš jedna časna, fina gospođica i ako Boga gospođa buduća majka i nadam se da nas neće zaboraviti nikad. Još jednom ti čestitam i molim još jedan aplauz. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.